Lijepo svima ljudi, danas opet na Brunome i kanal, kao što vidite danas se nalazimo na Second Life-u, danas ćemo gledati dakle, od drugog života u HC Meetup, tako da ono, idemo vidjet gdje su likove, ovoga lik, idemo probati s njime jedan na jedan. Inače, kako se zove, pokušavam sad rekordati epizodu, sad je negdje ujutro, ja ne znam kad ćete vi ovaj dobiti klip vani, koliko mi lik skida jebote. Onak. Okej, nije se, on se nije heal. Fuck. Imam ja njega, on je rib. GG. Okej, da pokupim stuff njegov. Tamo su dvojica fight, okej, slika je. Aj, aj. Neću te fight, ali tebe. Neće slikaj, ajde. Uglavnom pozdrav za sve ove likove, ne znam, će tražiti pozdrav. Ajde tiš sad dobiti Elijan. Ovo će sliku. Ajde tebe da fajtam, sad traju mi lege. GG. Ide mi ovaj lik, morat ću ga ubiti samo, ali da vidim šta tu imam. Okej. Ja mislim da je ovo moj win, nisam siguran, pošto nisam vidio kako su ostali stekovani. Ok, ja sam full pro 3, imam power 4, ja mislim on je sad tu vodi. Najebo. Tako da ono. Aj, izađi kore. Aj vam. Aj. Aj vamo. Neće lik. A onda ću ga spremat još koji puta. Fak, zapeo sam. Ništa, idemo ga fajtat. Šta da kažem. Dok se onaj tamo leak enchantuje. To je spy armor. Ne znam šta radi sve. Tako da ono. Malo lago je meetup. A fuck. Šta ovo će biti 0-0. To jest ovaj ne 0-0 nego ova platforma tu za fight. Brate. To je bio moj kill, sad ne šu, eto. Sad ga moram fight. Ima isto srca ko ja, znamo ko će dobit, ja ću pobjedit. Tako da, GG, ne znam zašto ovako lago, ali idemo napraviti MLG. Ubio sam full proti, svakako, ne bi me niko ni ubio, imao sam i sharp 3 fire 1. Tako da ono, GG, ne znam gdje će me stavit ovaj na... Da, ovo će biti pre easy MLG. Inače ono jutro je ljudi, pa pijem kavu, ne znam šta da radim stvarno. Rekao snimit ću klip, danas ako nemam školu, kad je ono dan ove ujedinjenja Njemačke, ja mislim, pa zato nemam školu danas. Inače ja sam u Njemačkoj, sa vas koji ne znate, koji prvi put gledate klip ili slično. Tako da ono, napisao mi im Lucky. Okej, dakle hvala svima ovim likovima što nisu bili onak jadni, kak se zove, i što su ono omogućili jedan na jedan fajtove. I to je, ne znam, to je bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidla epizoda i ono, nije bilo puno, baš nešto previše pipija, ali ono, dovoljno za jedan klip i ono, dovoljno da, dakle, snimim nešto što ću moći izbaciti na YouTube, tako da ovo pozdrav za sve ove likove. Znači patofnica mi je bio najjači, samo jebi ga, na kraju mi je htio lootat kill. Ne može, to je stilat kill, ne lootat. Lootat stuff, uglavnom nebitno. Da ljudi, ostavite like, ostavite komentar neki. Imat ćete dakle, kao što sam rekao, teksturu u opisu. Dakle ovu moju. I da, to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi.